Pokazat ću vam kako se radi ovaj reljefni bod. Vidite, ovo je naličje, odnosno tu gde se rade obrnute petlje svaki put, to će u stvari na kraju biti lice. A rad pravimo odavde. Pa ću vam pokazati kako to ide. Znači, ovo je lice, ovo je naličje. Ovo je naličje, krećemo od naličija. Uradili smo prave petlje, čisto da znate, da se orijentišete gde vam je lice, gde vam je naličije. Iz prve petlje vadimo tri petljice i to prva je prava petlja, ne skidamo je. Onda radimo obrnutu petlju, jednu obrnutu petlju, takođe je ne skidamo i ravnu petlju, pravu petlju. Znači idemo prava petlja, kriva ili obrnuta petlja i prava petlja. I to smo sve iz ove jedne petlje izvukli. To je to. E, sad, pošto treba da imamo isti broj petlji kad završimo red, sada ćemo iz sledeće tri petlje, znači, uraditi obrnutu petlju. Jednu, samo izvući. To je to. Ponovimo postupak kao sa ovim. Iz ove jedne petlje izlačimo pravu petlju, ali držimo i ne skidamo. Pa onda radimo obrnutu petlju, isto držimo je da ne skinemo, i opet radimo pravu petlju. Znači, ovim prstom držimo sve vreme petlju iz koje treba da izvadimo tri petlje, naizmenično prava, kriva, prava. I tek sad skinemo. Iz sledeće tri petlje uradimo, izvučemo jednu obrnutu, odnosno krivu. I tako radimo ceo red. Evo, još jednom ćemo ponoviti ovo. Znači, iz ove jedne petlje treba da izvadimo tri petlje. I to prvo pravu, pa krivu, pa pravu. Idemo, znači, prava. Sad nameštamo samo da bi uradili krivu i dalje držimo. Evo ovako, znači, kriva petlja. Prava petlja i tek sad skinem. Vidite, znači mi smo iz ove jedne petlje faktički izvukli tri petljice. Prava, kriva, prava. Idemo, opet radimo obrnutu i tako do kraja reda. Kad smo završili ovaj red, znači naizmenično smo radili rad, to je ovako. Sad, kad budemo radili sledeći red, znači okrenemo i radimo sve obrnute petlje. Znači, ovo nam je sve obrnuto. Odnosno, krive petlje, kako ko već zove. Znači, radimo sve petlje obrnuto. Ceo ovaj red. Kada smo završili ovaj red gde smo sve radili krive petlje, što će nam biti lice na kraju, opet radimo ovaj naš rad. E sad, vidite, u prethodnom redu iz ove jedne petlje vadili smo ove tri, pa smo onda tri petlje pretvorili u jednu petlju. Sad radimo obrnuto. Sada ćemo ove prve tri petlje uzeti, uraditi krive a iz ove jedne gde smo malo pre uzeli tri pa napravili ovu jednu sada iz nje vadimo znači tri petljice tako što ćemo prva petlja će biti prava petlja pa obrnuta petlja sve vreme radimo nad istom petljom pa prava petlja i tek sad skinemo. Sad. U prethodnom redu smo iz ove jedne petlje izvadili ove tri. Sad njih skupljamo. Znači radimo, pravimo jednu petlju od te tri petlje.
a iz ove sledeće, znači vadimo jednu pravu, pa obrnutu, pa pravu, pa tek onda skinemo petlju, to je to. Sad. Ove tri hvatamo zajedno. I tako naizmenično do kraja reda. Kad smo završili ovaj red, znači to je lice, odnosno naličje, okrenemo i već nam se pojavio rad, vidite. To je sad taj rad. To je ovo ovde, pogledajte. Sad u ovom redu opet radite krive petlje ovako i ponavljate ciklus.